Neki usevi su čak, mogu vam reći, onako gledano sa strane i bolji u ovom drugom roku. Što je sa stanovišta struke nespojivo i nepojmljivo, ali nekako kažem, klimatski uslovi diktiraju u stvari ove naše prilike i svedoci smo da i proleće jednostavno imali smo jedan kišni i hladni period koji je dosta usporio vegetaciju, pa sad imamo jedan sušni i jako vreo period koji opet ubrzava i pšenica, prvenstveno ječam da ne govorimo, menjaju već boju i prelaze tu sad već u tu mlečnu fazu, prelaze vrlo brzo ako se ovako nastavi preći u voštan i možemo očekivati da će žetva početi već za nekoliko možda dana. Što se tiče ječmova, a potom verovatno i pšenica, to se posebno odnosi na useve koji su imali redukovanu obradu, znači oni usevi gde sam jednom prilikom i napomenuo, koji su imali možda bolje nicanje i bolje bokornje i sklop u toj početnoj fazi, međutim sada će oni značajnije pretrpeti ovaj nedostatak vlage od onih gde je primenjena klasična obrada, recimo oranje i predsetvena priprema. Taj površinski sloj se mnogo brže prosušio, a poznato je da pšenica i strna žita imaju relativno plitak koren koji je dosta pri površini zemlje i u nedostatku sad ovih spoljašnjih padavina, znači teško one mogu da iskoriste one rezerve vode koje se nalaze nešto u dubljim slojevima, tako da će one sigurno pretrpeti, u stvari one će pre sazreti, jednostavno da li će uspeti da naliju zrno u dovoljnoj meri ili će ono ostati smežurano i šturo, to ćemo videti, ali može se očekivati, s tim što ja imam uvek ogradu, još uvek nismo baš u toj kritičnoj fazi jer su nam noći relativno hladne još uvek u odnosu, ako nas udari još jedan toplotni talas u noćnom tom delu dana, onda će to odneti značajno prinose, ali ovako ne mogu se očekivati neki visoki prinosi. Sljedeći vikend je već 24. jun, znači žetva obično počinje ječmova negde oko 4. 5. jula, to je za 10 dana. Ne možemo očekivati ništa nešto značajnije promene, jednostavno može kod onih sorti koje su nešto kasnije, eventualno i kod te adekvatne pripreme gde je bila, da se taj period nalivanja malo popravi, da se produži, ali ja se bojim da mi u žetvu ne uđemo sa nekim kišnim periodom, ako nas to još zakači, onda ova godina biće jako problematična. Bilo je predviđanja da će ova godina biti nešto rodnija u jednom periodu, kako su usevi izgledali u jednom periodu, međutim normalno ako se ovako nastavi odneće sigurno ovaj deo prihoda, ali kažem očekujem da bude negde na nivou, znači prosječan prinos na nivou proseka nekog dugogodišnjeg ili nešto malo ispod. Globalne promene klime koje su najavljivane već decenijama sigurno da nas prate i to je znači opšte poznata činjenica. Šta sad učiniti? Jednostavno prilagođavati sortiment. Postoje sorte koje malo bolje su tolerantnije prema suši, postoje sorte koje su ranije, koje znači na neki način treba da izbegnu znači te periode suše. To govorim globalno, znači o svim biljnim vrstama. I znači prilagođavati se sve više na one biljne vrste koje mogu da podnesu te, da ne kažem polustepske, ali ili stepske uslove, znači neke koje mogu da uspevaju i da donesu bolje prihode u tim uslovima koji su sušni. Moramo se i mi na neki način okretati i nekim drugim biljnim vrstama i kulturama da gajimo, pa i napustiti poneke koje nam na kraju krajeva neće moći da donesu rezultat onaj kojeg smo očekivali.